Neka radi šta hoće, samo nemoj mene da smara. Marija Kulić i sinoć u noći izbacivanja bila gost na intervjuu kod Marka Đedovića, a glavna tema bio njen odnos sa ćerkom Miljanom Kulić. Podsjetimo, njih dve su prekinule svaki kontakt uz teške reči i polivanje. Marija, otkako si ušla, izdešavalo se sve i svašta, rekao je voditelj Marko Đedović. Izdešavalo se, pod njegovim uticajem je počela da se okreće protiv mene i mogu da ti kažem da mi je mnogo lepše ovako. Mirna mi je glavne, dolazi u apartman kao kad je sa njim u vezi i sve što je ne odgovara kod njega, da me tako negativnom energijom napuni, da ja onda izađem iz apartmana, da ja čoveka ne mogu da pogledam. Meni je mirna glava jer više puta meni priča jedno, a kad je u pitanju novinar je odgovara sasvim drugačije od onoga što je meni rekla. Naravno, kad mi kaže da ne može više sa njim da sedi da puši cigaru, ja kažem pa dobro, što se ne pokupiš i ne dođeš i tako neke stvari priča, gde je ona svesna nečega, što je nekolicina ljudi misli, nekako se složi sa mojim mišljenjem, ona sve to za stolom pokusi priča kao da je sve normalno i sve u redu, rekla je Marija. Jel to tvoja taktika od o njoj izazoveš grižu savesti, da te kao ne interesuje šta bude biće, odričem se i ostalo, glasilo je pitanje. Nisam ja rekla odričem se, ja sam rekla da ona mene više ne interesuje. Nije prvi put, ali je preterala, stvarno je preterala. Mnogo me je povredila i meni više puta dođe da kažem nekom nešto, pa se ugrizam za jezik, rekla je Marija. Ono što je bitno je da je Marija pripremila papir kojim će oduzeti starateljstvo Miljani Kulić nad njenim sinom Željkom Kulićem. Ovu odluku je donela nikad odlučnije.